Nemojte, Dina, molim te. Aj, nemojte mi više dalas, pa što me maltretirate toliko, jebem. Ne zanima me, brate, pusti me, jebote više. Pa sa žepčetom. Pusti me, otiću u pičku materu, nećete ni vidjeti gdje sam i šta sam, pa ćete buzi. Hajde da džuskamo. Ej, žepče. Hajde. Hoćeš li žepče? Ujebujem mu mamu, pičku mu jebem. Pa neću, pa hajde. Neću! Nije mi to, bez tebe. Boli me kurac, pa ostavite me na miru, jebem u mamu više u pičku. Aj, dobro. Ništa, žepće, neće.